Mateja Matijević i Mina Vrbaški. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Srke. Kako ste mi? Šta radite? Mislim, ajde, mi se dobro vjerojatno. Ajde, dobro, Mina. Ma ja sam nikako. Pa slomljena sam skroz. I ne znam ni što sam došla, iskreno da ti ispustim. Kako što, Mina, mislim... Pa nemam snage da pričam, niti planiram uopšte da budem više i aktivna i gledat ću što više da spavam, da se izgasim i sve. A znam, Mina, ali negde si eto samo bila svjesna da si ušla u odnos koji, da kažem, nije negde davao neku nadu da će se u budućnosti vaš odnos, da kažem... Pa jeste, pa ja sam videla. Uvijek ste pričali, ali da, pričali ste drugačije. Ja i on smo pričali mnogo drugačije stvari. Kao on i ja, ustanemo za stolom i kažemo da, pričat ćemo napolju, ali nije to sve tako. Razumeš, nije to sve tako i... Pa kako je ispalo na kraju? Ispalo je tako na kraju. Pa eto, nek je ispalo i to. Matke? Sam odnos, kao odnos, da li je davao nadu u početku, sve ono što si ti juče rekao, od A do Š, ti si nekako hronološki postavio kako su tekle neke stvari. Ja sam se apsolutno složio sa tobom. Nisam imao da reći, prvo da pozdravim gledalci, izvinjavam se sve koji nas slušaju i tako dalje. I dobar dan tebi. Sve ono kako si ti rekao, nisam imao jednu reč da ti osporim, jer je to sve tako bilo. Mi, evo, da postavim i da posložim situaciju. Mi jesmo ušli u neko druženje prvo. Kliknuli smo i u tom druženju, smo mi legli jedno drugom, prijali, provodili vreme, odgovarali su nam i naše priče i naše teme i tako dalje. Jednostavno nam je bilo mnogo lepo da provodimo vreme zajedno. De ja sve vreme imam u glavi da ona i ja zbog mnoštvo nekih razloga nikad ne bi mogli da ostvarimo neku vezu i da budemo u nekoj ozbiljnoj priči, jer ajde, sve vreme izbegam da spominjem, ali sad ću da pričam o svemu. Postoje i neki moji ljudi koji su imali neke veze sa njom. To je prva i glavna prepreka meni, ali ajde opet kasnije nalaziš neko opravdanje za to. I još neke stvari i tako dalje. Dešava se moment gde mi sve više se zbližavamo, raste ta neka hemija, strast među nama, gori u nekim momentima gde dešavaju se te žurke i tako dalje. Dolazi do nekih stvari, dolazi do poljupca jedne nedelje, pa onda nakon tri nedelje dolazi i do intimnog odnosa, gde jebi ga, takve stvari se dešavaju, ne možemo, sad se pravimo nešto mutavi i tako dalje, mladi smo, te stvari se dešavaju. Dešava se da ja ustajem za stolom i nekako se ružno, na ružan način se ograđujem od toga i banalizujem stvar da se to desilo, pijanstvo, jebi ga ono, ne razmišljajući da ja tim što izgovaram nju povređujem maksimalno i da ona propada u zemlju, vrlo verovatno, u tim momentima, a trudi se da to ne pokaže. A znam da se grozno osjećala u tim momentima. Nastavljam da provodim vreme sa njom, gde mi je maksimalno lepo i da upoznajem neku drugu Minu od one Mine za koju se, ne znam ti ni ja šta sve priča, kakva je ovo ono, gde ja kao ja... Upoznaješ neku novu Minu, je? Da, neku novu Minu upoznajem, čije mi ophođenje prema meni i sve što je ona u tom odnosu sa mnom, maksimalno mi prije odgovara, razumeš? I nekako polako krećem u glavi sve moguće, sve da stavljam po strani, da zanemarujem nekako i da gledam isključivo sad taj naš odnos i to ko je ona prema meni u ovom odnosu. Gde odlučujem da iako sam klimav, ja sam to ustao i rekao tada, ljudi, mene muče mnoge stvari. Evo, ja ću da kažem da smo mi zajedno, tako je bilo, ko se seća na igri istine. Ja sam rekao, mi smo zajedno. Evo, trudim se da sve stavim po strani, mozak vadim iz glave, bacam ga preko ograde, uživam trenutno u ovom odnosu, ali evo... Ali to znači negde da se nije desilo taj seksualni odnos, da ti uopšte ne bi ni ulazio u vezu s njom? Pa, ne znači. Ne znači jer nekako... Ne znam kako to da ti objasnim. To se desilo. Očigledno bi moralo da se desi tako. Očigledno bi se svakako desilo. Jer ta privlačnost među nama postoji. Razumeš? Čekaj, ti si i pre vašeg ulaska u vezu imao o Mini lepo mišljenje. S obzirom da je ona bila, eto, navodila se ovde s nekim tvojim prijateljima, ti si i preko toga, na primjer, eto, prešao i ne... Nisam imao lepo mišljenje o njoj. Generalno, to su i neke predrasude i neki kao globalni utisci koji prirodno da utiču na čoveka i priče i tako dalje. Ona zna da ja nisam imao neko bajno mišljenje o njoj.
kao njoj u tim nekim odnosima, te neke stvari u njoj, kao čoveku i tim nekim njenim ljudskim karakteristikama, gde će ona da ode u prodavnicu za 20 ljudi, a neko će za troje. Dobro, što se tiče njene sposobnosti, to ne treba uopšte... Nije to sposobnost, to mi je, više gledam na to ili na ljudskosti, na te neke ljudske karakteristike, o tome ti pričam. Aha. Čekaj, gde sam stao sad kad sam se zalaufao sa pričom ovom, kako je sve teklo? Izvini ako da, ali hoću da poslušim sve kako je bilo. Da ulazim u odnos sa njom, stavljam sve po strani i to je, nekako maksimalno počinje da mi prija ovaj odnos. Trudim se da sve vreme ne razmišljam ni o čemu i tako dalje. Zna koliko me muče i maltretiraju stvari koje su i u ovoj kući trenutno gde ona... Ja svaku moguću njenu situaciju sam pravdao. Svaku. Okej, od 17. godine si u reality, urasla si ovde. Normalno je da i ljudi ulaze iz godine u godinu ovde, neki koji su već bili. Normalno je da ćeš imati ovde neke bivše ljubavne odnose s obzirom da si ovde 5 godina, da nisi u spoljnom svetu spojila ukupno 5 meseci za 5 godina i tako dalje. Sve vreme to nešto pravdam i tako dalje. A stavljam joj do znanja da s obzirom na to da sam spreman da se nosim sa teretom koji nosi veza sa Minom Vrbaški, da hoću sve to da podnesem, da hoću da sve to prihvatim i tako dalje, i da možda mene neko gleda drugačije zbog toga što sam, ne znam, ja ispadam budala u toj situaciji gde gazim i preko nekih kodeksa, gde su moji prijatelji i tako dalje, očekujem u najmanju ruku da me ispoštuješ. U svakoj situaciji gde ja njoj jasno i glasno i za stolom i van stola govorim: izvini, ali tako stoje stvari. Pravo na grešku, pravo na neku grešku nemaš. Razumeš? I sad ljudi će da tumače da sad ovo kad se desilo, da sam ja to jedva čekao. Ne, ja sam se možda molio da do toga ne dođe. Ne mogu da budem izvini. A ne, čekaj, ajde dođi. A meni se ne sviđaju ove reakcije. Ajde nosi se sad sa nekim stvarima, nosi se sa postupkom koji si uradila, svesno ili nesvesno. Evo, daj ti se izjasni šta imaš da kažeš na tu temu. Kako je možda došlo do toga? Šta ti imaš da kažeš? Ustane u emisiji i kao, eto, ja sam to uradila, ja se nosim sa tim i sve. Ne kaže stvari koje meni priča. Kad joj stavljaju na teret da voli nekoga i tako dalje, ne kaže što meni govori u tušu, da je odlepila zanod ovom. Ništa, ostane totalno neka mutava plovka. I ovo mi se ne sviđa uopšte. Šta izlaziš sad? Aj nosi se onda, evo da pričam. Ajde reši. Da, kao da ne može da prihvati neke stvari. Znaš kako, zato što ona celog života sluša o svojim greškama, sluša o svojim tim nekim životnim problemima koje je imala kao mlada, i jednostavno to je muči. Muči što nikada niko neće moći da pređe preko nekih stvari i da će se uvijek vraćati na te neke njene greške, na neke njene odnose koje je imala. Želite joj sad da se vrati da ti kaže da li sam je pominjao bilo koga, bilo šta. Da, muči me sve to, jer na kraju posle svega ne smatram da ta stvar koju sam uradila, da ti mene ovde ostaješ posle mesec dana pred kraj reality, osjećam se kao govno, razumem? No, sad sam ja... Ne, nisi ti kriv, ja sam kriva zbog onog postupka, ali sam ja u jebeni ugovor ovde potpisala zbog njega. Izljubila sam se iz tih tema! Onda si joj isto meni trebala da razmišljaš u svakoj sredi. Mora da ti radi mozak. Evo sad, pošto si bezobrazan, što okrećeš priču na mene, ne interesam. Nisam bezobrazan, ne okrećem, ja sam uče rekla da sam se pokinala, zbog jebeno. Pritom, ja uopće nisam završio celu priču. Teo sam da kažem, ovo nije neki razlog sad, ne znam ti nija kakav. Ja sam njoj rekao, ti mene nisi smrtno uvredila. Ti mene nisi, ne znam ti nija kako, razočarala. Tvoj odnos prema meni koji je bio mesec dana, gde ja vidim totalnu tvoju posvećenost i tako dalje. Ma i više od mesec dana, pa samo daj mesec dana, mesec dana, dva meseca. Dobro, dva meseca, pusti me da završim. Mi je jači, to njeno ophođenje od dva meseca mi je jači od ovog njenog postupka. Ali, evo, ja nisam rekao da sam ja, ja njoj kad sevnem očima i kad joj dam do znanja da ću mi napolju da razgovaramo, ona se trudi da me ne skapira. Evo sad da joj kažem, ja nisam, ne znam da li sam ja rekao da ja njoj neću, ja hoću u ovom prostoru da se ne dovodim u situaciju eventualnu, potencijalnu, moguću opet da ja preko nečeg pređem pa da ja opet ispadnem budala. Te stvari me ne interesuju. Naravno da bi ja sad u ovom prostoru, zbog ovoga što je bilo, totalni kolaps u glavi imao, non stop razmišljao o tome, možda upadu u veće svađe sa njom i tako dalje, hoću toga da se sačuvam. Neću da upadam u potencijalne nove situacije i tako dalje. Da je šest meseci pred kraj, ja bi se vrlo verovatno vratio u ovaj odnos, jer je meni vrhunski u ovom odnosu i... A čekaj, zašto neke stvari ostavljaš
da režeš napolju, ako možeš ovdje da ih režeš. Ne mogu ovdje da ih režeš. Ili ne možeš da ih režeš zbog nekog straha od pritiska ili ne znam ja čega. Nije strah od pritiska, ne želim sebe da dovedem u situaciju potencijalno da ja opet ispadnem budala. Hoću da ja ispoštujem. Znaš kako bi ti ispao budala? Jedino kako bi ti ispao budala? Ona opet ne razmišljala o nekoj situaciji. Ne razmišljala ili ušla ili to stavila zbog te osobe možda o kojoj se priča, a to je nemoguće. Ma ja znam da je to. Ja znam da to nema veze s mozgom. To je vidim. Ali neću da joj dam šansu da me opet nekako povredi, jer sam se ja mnogo osjećao povređen u toj situaciji. Iako ja delujem sad ovako, ja sam se tako postavio, to je moj odbrani mehanizam, gde ja delujem hladno i tako dalje. Meni je isto teško koliko i njoj. Ali ja palim lampicu za poštovanje samog sebe u momentu kad me neko nije ispoštovao. Ja tad, budi se ono moje gde ja maksimalno cenim i poštujem sebe, ja ću sad da cenim sebe, kad ti nisi znala da misliš o nekim stvarima, da razmišljaš na vreme šta izgovaraš i da me nisi ispoštovala. E sad ću ja da cenim sebe. Ostalo je 3 nedelje do kraja, neće mi biti teško da ispoštujem sebe, a nisam rekao da sam stavio apsolutnu tačku na ovaj odnos, jer mi je vrh u ovom odnosu, jer mi je mnogo lepo, jer da li sam ja pokazao nameru, da li sam ja tebi prebacivo bilo šta iz prošlosti? Za ovih mjeseci po dana. Da li sam ti pominjao bilo koji odnos, bilo šta što je bilo u tvojom životu pre mene? Ne. Ne, nikada i nisam. I hteo sam da se nosim sa svim. Hteo sam da uđem u ovaj odnos. Što te onda to muči, Mina, ako ti to nikada nije prebacio? Ne muči me, ja sebe najviše krivim za ono što je juče bilo. Ne mogu prosto... Pa znam, ali to nije toliko strašno, ljudi, bilo. Okej, pogrešila si. Ajde, neka bude da si pogrešila. Ali nije to toliki... Ono, razlog za raskid. Nije, evo, mogu da postavim situaciju da mi je razlog za raskid ovdje. Znači, ko bi bio razlog za raskid? Da si se nasmela, da si se nešto nameštala, da si se nešto namigivala, da si se nešto nabacivala na neki način. Da, to je razlog za raskid, za ometliranje odmah momentalno. Ali ovo, gdje je ona imala tu, da kažem... Ja se slažem, ali ja smatram da sam ja u ovoj situaciji maksimalno čist u smislu da sam ja postavio priču kao takvu. Mina, mi smo ovdje na televiziji. Ti ako napraviš bilo kakvu grešku gdje ću se ja osjećati maksimalno loše, poniženo i ne znam ti nja kako, a uzimajući u obzir da sam ja tebe maksimalno ispoštovao, nisam ti dao ni jednom da se osjećaš loše i tako dalje, ja ću se povući, evo makar ovdje pa ćemo napolju razgovarati o svemu. Ne želim da dajem sebi uopšte 3% šanse da mi se ovo opet desi. A kako gledaš na to što ljudi komentarišu da si samo jedan razlog čekao bilo kakav sitnicu da bi ostavio? Pa znaš šta, ljudi kao ljudi mene generalno... Mislim, čuo si Sinović da... Ja znam kako sam ja sliku stvorio ovdje za 2 godine učešća, gde... Ja, na primjer, ja sam takav čovjek, ja ne znam, ja sam siguran da odajem takav utisak i tako dalje, da nekoga maslam ovo ono i tako dalje. Ali ja u situaciji gdje neko hoće da me napravi budalom, ja se trudim da cenim sebe. Ja sam rekao, ja sam takav, ja nikad u životu nisam stavio nikoga ispred sebe. To je retardirano, to je bolesno. To je, ne znam ti nekako, iskompleksirano, egocentrično, nek se tumače kako god hoće. Ali to sam ja. Evo, šta da radim? To će se svakako tumačiti kao tako, jer tako nekako i jeste. Desila se sitna greška, ja sam se povukao. Ali ja sam rekao da će tako biti. I nisam ja napravio grešku. Ja sam rekao da nema prostora za to. A sad ono što je u mojoj glavi, to znam samo ja. Ljudi će da tumače. Neko će da mi veruje da sam se nadao da do te najmanje greške neće doći. Da će ona mene maksimalno da ispoštuje. I da ćemo ostvariti planove koje smo imali u spoljnom svetu. Mi smo se dogovarali i za putovanja, i za muziku zajedno, i za tako dalje, za te neke stvari, sa ša, neke gangove, replay, ono, pravimo celu priču. Mislim, ja, bre, ljudi, neki monstrum ovdje da maslam, da planiram, da ne znam ti ni ja kako ubeđujemo neke stvari, a da to neću, da šta, boli mi kurac, šta da ulazim mjesec dana pred krajem reality, pa mogu sutra da idem kući. Ja šta sam zaradio ovdje za 40 mjeseci, pa ja sam možda vrlo vjerojatno, sad nemam uvid u neki stvar, ja sam zadovoljen. Što će meni da ulazim u mjesec dana pred kraju vezu? Nego mi je bilo lepo. I prepustio sam se. Uzimajući, ajde da budemo realni, da budemo surovi. Uzimajući u obzir njene učešće u realitiju, 5 godina. Uzimajući u obzir mene koji trudim se 2 godine da
Realno, ja, one sve stvari koje sam govorio, da ovde sam na televiziji, da ne želim seks, da ne želim neke stvari koje će da me kompromituju, da ne želim ovo i ono. Šta meni donosi veze sa Milom Hrvaški? Samo lošu sliku. Hajde da budemo realni i surovi, da pričamo kako jeste. Pa okej, okay, sve to stoji da, zbog nekih njenih... Ne se zna pred kraj, što će meni to? Da, a to ne znači da se ona nije promenila, to ne znači da ona nije postala bolja osoba. O tim stvarima ja pričam. Jednostavno, samo zbog te njene prošlosti, ti kao možeš da imaš neku lošu. O tim stvarima ja pričam. Ona ovde ušla i sve stvari koje je izdala, sve stvari koje priča, ja sam želeo to da verujem. I to sam pozdravio i stavio sam sebe pored nje da stojem uz nju dok se ona menja, dok se dešava taj proces njene promene i da je podržim kao nekoga ko mi se mnogo svideo, prema kome sam počeo da osjećam nešto i za koga sam se vezao. Pa okej, Matke, ajde vidjet ćemo kako će taj vaš odnos da ide dalje, da li ćete se eto, da li ćeš negde dati šansu da popričate. Da, jednostavno... Evo ja kažem, hoću napolje, ovde ne postoji promil šanse da ću se pomeriti. To je to. Neću da... Mine, se osjećaš negde iskorišćen? Ne znam, Stefan, ja jutro nisam mogla ni da spavam, još da sam u kuću i sedela sam i sa Luksom, bila tu i Alex. I nekako... ljudi meni pokušavaju da nametnu da je on samo čekao jednu stvar da bi on mene ostavio ovde. Gde Sandra meni sinoć kaže, kako on rekao, eto, ostalo je sa tih mjesec dana do kraja želje se spremim za taj izlazak. Ja, sad vidio sam Sandrinu facu to kad sam izgovorio, ko da sam rekao, ne znam ja šta, rekao sam da hoću da sredim glavu za izlazak, da se pripremim psihički za izlazak, 9 mjeseci da sumiram utiske, da kad mi se već ovo desilo, hoću sad da se povučem, da se posvetim sebi i da spremim glavu za izlazak. Wow, šta je izgovoreno, ne znam ja šta, odao sam se da sam te koristio ovde mjesec dana pred kraj, da pravim, ja nisam isto završio, da pravim budalo od sebe, da se dovodim u situaciju da će neki bivši momak da te uvredi, da ulazim u konflikte i tako dalje. Šta meni ovaj odnos mjesec dana pred kraj donosi dobro? Osim da sam iskren u ovome prema tebi. Šta? Evo, dajte mi jedan dobar razlog što sam ja ovde iz neke, ne znam ni ja, čekaj. Pa dobro, da vam je lepo i da se slažete, evo, onda ja ne znam, nemaš šta da razmišljaš da ti donese dobro ili loše. Pa, realno. Ali to onda, da kad mi je lepo, to onda govori o mojoj samo iskrenosti u ovoj celoj priči. Pa to je u stvari najbitnije u svemu. Pa da, ali, znaš, i ti kad ju postaviš pitanje da li se osjeća iskorišćen i sve se nekako stavlja i sad da sam ja čekao, ne znam ti nekakvu grešku da je šutnem. Koja je poenta? Šta ja radim? Znači koristim je, znači sprdam se s njom, foliram se zarad reality. Ne, tako može da ispadne u toj situaciji u kojoj se sad nalazite. Da. Ja nisam rekao da bi ispalo da ti koristiš da ste vi ostali zajedno. Nego sam samo pitao, sad u ovoj situaciji gdje je ostavljena, gdje su pričane neke priče u spoljnom svetu da ćete živjeti zajedno, da ćete, ne znam nija što ste sve pričali, stanovi, neki avioni, kamioni, samo sam mi je, znaš, ono, zbog toga... Ma niste pitao ništa što ljudi neće pitati, što je neće govoriti, puniti glavu, nego ti ja kažem ovako. Ne znam ti neko, nego ja se sad pitam, evo ovako, znaš kao da mi se daj jak argument što ja to radim, ako je to tako, ja ga ne vidim. Vidjet ćemo kako će ići taj vaš odnos i šta će se tu sve dešavati. Ipak mjesec dana nije uopšte malo, koliko god mi ovdje mislili kao proći će, proleteće, ne znam nija šta. Da. Mislim da posljednji mjesec najsporije prolazi i onako brojimo dane i jednostavno, eto, zbog toga nam i tako i sporo vrijeme prolazi. Ma, tako da, svaki. Eto, meni je žao stvarno što se to tako desilo, jer ste mi stvarno bili top, izgledali ste mi stvarno srećno i stvarno zadovoljno i nisam vjerovao da imate ni jedan problem. Znaš ono, nekako ste mi se uklopili u svemu, u svakom vašem stavu, u svakom vašem mišljenju, foricama, ne znam jeste, o čemu. Tako, to je sve istina. Ali eto, ali ona to najbolje zna, naša energija, kad smo mi potušeni, i kad blejimo sami, i kad smo ispod pokrivača, šta sve pričamo, za ovih to dva meseca, što ona kaže. To ona nije retardirana, nije neiskusna, nije neko ko zna kako se... I onda ja ne mogu da shvatim da on ima tu rampu i da je to kraj. Ja to ne mogu da shvatim, da on ne može preko te stvari da... Ljudima je čudno kad neko u reality uđe ko ne želi da ga neko ponižava. Ljudi su izgleda navikli ovdje da se ljudi seru po njima, da pišaju po njima i da se oni vraćaju u te odnose. Ja se izvinjavam što ja nisam takav. Neću da ti dam šansu da se ja opet osjećam loše. Evo, ja ne znam. Ok, dobro, to je njegov stav, mislim, kao pošteno i to je to. Mina, da li misliš da ćeš cijel život nositi taj teret na leđima koji će ti uvek praviti problem? Da,
jer nikom drugom ne može da bude teže nego meni. Svaki muškarac koji mi je nametao te stvari i govorio ja nosim krst, ne može veći krst da nosi neko više nego ja. On zna koliko puta kad smo pričali i dok smo bili u tom krezu. Kad smo krenuli tako nekim sitnicama da priča, ja sam se utjela.